Ćao drugari, evo nas opet. Proleće je u vazduhu. U današnjem videu ja sam odlučila da napravim dva ručna rada koja su povezana sa prolećem. Tako da napravili smo detelinu sa 4 lista, sreća, sreća, srećica, i napravila sam dugu. Tako da uživajte u video, igrajmo se zajedno, pa se čujemo kasnije. Kao što vidite, u prvom delu videa pravimo detelinu. Od zelenog papira sam iseckala latice u obliku srca. Za svaki cvetić, znači, koristila sam 4 te latice. Posle sam belom farbom napravila kružiće na svakoj latici i napravili smo travu i imamo lepu sliku proleća. Kako ljudi kažu, detelina sa 4 lista nam donosi sreću, tako da i ja je vama želim. U drugom delu videa mi radimo dugu. Znači, uzela sam papirni tanjirić koji sam osekla i onda sam koristila krep papir u bojama duge i lepila ih na tanjirić i napravili smo dugu. Nadam se da ste uživali u mom videu i da vam se sviđaju moji ručni radovi. Tako da zapratite me za još lepih ideja i vidimo se uskoro. Ćao i prijatno!